Aj, izjavi nešto za dnevnik. Aj, reci. Dobre je i fata kad nema druga. A? Dobre je i fata kad nema druga. Jel tako? Ili pitaj druga Živkovića šta on ima. Kako čistiš sunce. Čekaj da vidimo gdje je Luka. Luka, neko od komšije, e. Šta imaš ti da izjaviš za dnevnik? Ne na puti. Ne gađaj me, ludače. Idiote. Ićeš peške u prodavnicu. Neću te vozim. Vidi kako si lep. Sav si kilutka. Ti se nuruši ovaj krov od snega. Svaka čast. A? Svaka čast. Šta svaka čast? Konstataciji.